financirati 1000 najboljih biznis planova. Da. Da li možete mi kažete nešto više o toga? Pa evo da vam kažem šta je tu ideja. To je predlog Božidara Đelića koje smo sada zajednički usvojili na našoj listi za Evropsku Srbiju. 1000 biznis planova znači šansa da u naredne 4 godine oni koji imaju mala preduzeća mogu da prerastu u srednja preduzeća. Naime, jako je teško da neko konkuriše kod banke za kredit jer mu banka traži sopstveno učešće. I mi ćemo predložiti jedan potpuno novi model. Ukoliko banka odobri biznis plan nekom malom preduzeću koje unapređuje njegovu proizvodnju i omogućava zapošljavanje ljudi, država će biti spremna da stavi kao kapital u to preduzeće 200-250.000 evra. Dakle, to je vrlo ozbiljna novina i država će biti privremeno u kapitalu tog preduzeća. Drugim rečima, ako je kredit 1.000.000 evra, država će učestvovati sa 25% u tom slučaju, ali to znači sa 1.000.000 evra se može napraviti nešto vrlo ozbiljno. Posle izvesnog vremena država će ponuditi vlasniku tog preduzeća